Štampu jutra listamo sa akademikom Dušanom Todorovićem. Dobro jutro, profesore, i hvala što gostujete. Dobro jutro, ja volim da dođem uvek. Hvala. Evo da započnemo ovo prelistavanje. Prvo da vas pitam, koliko čitate dnevnu štampu? Pa čitam. Ja neke novine kupujem i volim, starinski sam malo čovjek, da imam da osetim taj papir pod rukama, jel? A čitam i na internetu druge izdanja, čitam nedeljnike, ne sve, znači imam. Ono što redovno čitam i nešto što čitam povremeno. Da. Evo, kada pogledamo sada sve ove naslovne strane, ja ću pročitati šta je danas na naslovnim stranama. Krenut ćemo od naslovne strane dnevnog lista Politika, tvitom na notu, zatim Blic naslovna strana rekonstrukcija pomerena za oktobar, Večernje novosti Haradinaj džaba zove Ameriku u pomoć. Onda naslovna strana danas, Aleksandar Vučić govori o dogovoru s Albancima, a ne kaže na šta misli. Špijunski rat zbog Kosova, takođe naslovna strana dnevnog lista Kurir. Evo sada kada sam pročitala sve ove naslove, uglavnom u svim dnevnim novinama glavna tema jeste Kosovo. Dakle, to je naša realnost. Od ove teme ne može da se pobegne. Pa vidite, ja mislim da je to realnost Kosova i Metohija, da je realnost poslednjih 30 godina. Do godine će da bude godinu dana kada je na Vidovdan 1989. tadašnji predsednik Slobodan Milošević rekao, ako ne znamo da radimo druge stvari, umemo da se bijemo. Otprilike ja sad to interpretiram. I onda smo imali, znamo, 90-ih nesrećnih jednu vlast čiji značajni predstavnici u to vreme, članovi juniorske ekipe, Aleksandar Vučić i Ivica Dačić, i danas vode i usrećuju ovu zemlju, ovaj narod, i pokušavaju da reše problem za koji su oni i tekako krivi. Znači, pitati neko kako bi rešio pitanje Kosova je često možda teško i složeno pitanje. Pre svega, što ja mislim da narod Srbije nije informisan. Znate, koji broj građana Srbije je pročitao Kumanovski sporazum? To je kapitulacija bila. Znači, da se ne zaboravi, Kumanovski sporazum je zahtevano je da vojska i policija napuste Kosovo i skoro već dve decenije mi ni vojno ni policijski ne kontrolišemo tu teritoriju. To je jedna stvar. Druga stvar, koji broj ljudi u Srbiji je pročitao šta piše u Briselskom sporazumu? Aleksandar Vučić je, odnosno to je potpisao Dačić, napravio taj briselski sporazum i de facto su ukinute institucije države Srbije na Kosovu. Onda nas Aleksandar Vučić iznenađuje pre neki dan kada kaže da mi tamo nemamo ni metar. Pa šta onda on čeka, što ne da ostavku? Evo, ja javno prozivam predsjednika Srbije Aleksandra Vučića da da ostavku. On je 6 godina pregovarao i on može da kaže građanima Srbije: građani Srbije, ja sam želeo najbolje moguće, potrebio sam svu svoju pamet i znanje, nisam uspeo, ja sad idem da se bavim drugim poslom, položit ću pravosudni ispit, na primjer, i bit ću advokat ili šta god, ako ne bude lustriran u međuvremenu. Znači, nas zamajavaju poslednjih 6 godina. Ja bih rekao jednu stvar, vrlo bitnu. Ko vodi pregovore o Kosovu? Po meni, vrlo nekompetentni ljudi. Znači, naš ministar inostranih poslova Ivica Dačić, on ne priča čak ni jedan strani jezik. Što je katastrofa. Da li znate bilo koju drugu zemlju na svetu gde ministar inostranih poslova ne priča, na primjer, engleski jezik? To je nemoguće u modernom svetu. E, u Srbiji je moguće. Znači, nas vode nekompetentni ljudi. Ja nisam vidio da je neko pitao, recimo, mislim se zove gospodin Pavle Jevremović, naš iskusan diplomata, koga sam slučajno upoznao, koji je bio ambasador godinama u Ujedinjenim nacijama. I tako imamo ljudi sjajni koji se razumeju međunarodno, ono se ili Momčilo Pantelić, istaknuti spoljnopolitički komentator i tako dalje. Znači, ova zemlja ima ljudi koji bi možda mogli da bolje pregovaraju, umešniji i tako dalje. Da, ali vidimo da je u medijima tema Kosova veoma visoko pozicionirana. Znate šta me zanima, to prati realnu poziciju ove teme u društvu? Dakle, da li nakon 2008. godine, kada je proglašena nezavisnost Kosova, dakle, da li ta tema i dalje tako visoko pozicionirana ili društvo zanimaju neke druge teme kao što je ekonomija, standard, korupcija? Pa vidite, ja mislim da se manipuliše položajem Srba na Kosovu i da se Aleksandar Vučić, pre svega Ivica Dačić i čitava ta ekipa, oni izvlače tu temu kada njima to odgovara politički. Uvek je tu interes politički da se ostane na vlasti doživotno, ako je moguće. Znate šta, kad pričamo o Kosovu, ajde pričamo o jugoistočnoj Srbiji. Srbija umire.
Ja sam imao priliku da prođem 10.000 km kroz Srbiju i to sam rekao nekoliko puta. I ono što je mene pogodilo, tu su napuštene kuće, tu su stari ljudi koji veoma teško i siromašno žive. I paralelno s tim imate Surčinski aerodrom gde u julu i avgustu imate mnogo suza, mnoge mame koje plaču i opraštaju se od svojih od dece svoje koje imaju 25, 6, 7 godina koje odlaze negde. Mi gubimo stanovništvo. Po meni je to znači natalitet, odlazak mladih, školovanih, pametnih i hrabrih iz ove zemlje. To su čak i veći problemi. Da, evo i kada krenemo sada po redu od naslovne strane danasa, recimo Aleksandar Vučić govori o dogovoru s Albancima, ne kaže na šta misli, to kaže Azem Vlasi, advokat i bivši jugoslovenski političar iz Prištine. Se vi slažete sa tim, dakle, da se priča o tom dogovoru sa Albancima, a ne znamo šta taj dogovor podrazumeva? Dakle, šta je razlog toga? Pa vidite, razlog su politikanstvo i nesposobnost da se bavi tim problemom. Svi su sad već zaboravili magičnu reč koja je na prošlog proleća se zvala unutrašnji dijalog. Svaki dnevnik je počinjao pričom kako mi svi treba da učestvujemo u unutrašnjem dijalogu, pa će svu tu pamet Srbije da skupi, najveća pamet Aleksandar Vučić, i onda će on u aprilu mesecu da kaže šta će da se radi. Svi su se zaboravili. To me podsjeća, ja sam to tvitnuo negde, kao kad dođe učiteljica i da temu, došlo je proleće, znate. I sad ovde je rekao Aleksandar Vučić, Kosovo, unutrašnji dijalog, sad onda svi sede ljudi i pišu, neki instituti, neki profesori pišu. I to se koriče i štampa i onda od toga ne bude ništa. Jednostavno, to je jedna, ja bih rekao, žestoka reč, ja ću kažem, to je jedna šizofrena politika. S jedne strane, mi smo vrlo uspešni na pregovorima u Briselu i tako dalje, posle dva meseca nemamo ni jedan kvadratni metar. Na šta to liči? To je neozbiljno i to je diletantski. Mislite da je važno govoriti o tome šta bi iz ugla Beograda, recimo, podrazumevalo reći nešto konkretnije upravo od tog stava da jedna strana dobije sve, a druga ništa? To je ono što su mogli da čujemo. Znate šta, Aleksandar Vučić govori i Ivica Dačić u nekakvim zagonetkama. Oni su vrlo neiskreni prema građanima Srbije. Oni moraju svim građanima Srbije da stave na uvid pismenom delu stanovništva sposobno da pročita šta tu piše, sva relevantna dokumenta. Ljudi su neinformisani i percepcija koju ljudi imaju o Kosovu je ona koju oni stvaraju. Sa poluinformacijama, često neistinama i tako dalje. Znači, ljudi moraju da budu informisani i ja mislim najvažnija moguća stvar prema ljudima, prema građanima Srbije, oni to zaslužuju, mora da se bude iskren. Šta znači to? Dakle, kako vi razumete poruku koju možemo da čujemo da je potreban dogovor sa Albancima? Kako se u društvu doživljava ta vrsta poruke? Da li do tog dogovora treba da dođe ili bilo kakva vrsta dogovora se odmah osuđuje? Pa ne, vidite, dogovarate se i u braku, i u porodici, i u školi, i na N1 televiziji. Pa zašto se ne bi dogovarali i sa svim našim susedima, pogotovo sad, ja neću da zapadnem u političku zamku, da dajem političku definiciju šta je trenutno Kosovo, ali svakako da mora da se razgovara. E sada, svi mi znamo da su pozicije zacementirane, ekstremni stavovi postoje s jedne strane da je Kosovo potpuno nezavisna država i da je to završena priča, s druge strane da je Kosovo neraskidivi deo Srbije. Međutim, mora da se kaže iskreno građanima Srbije, situacija je trenutno ovakva. Imamo ovaj dokument, imamo toliki broj stanovnika na Kosovu, Albanci traže ovo, mi na to nećemo da prihvatimo, šta vi mislite? Znači, ljudi ne znaju, mi smo kao guske u magli, svi skupa zajedno. Da, sada važno, recimo, evo, sledeći naslov politika tvitom na notu i taj rat koji se vodi, uslovno rečeno, između Beograda i Prištine i sukobi, koja država je povukla priznanje Kosova, koliko je sada to važno? Kakav je značaj toga? Dakle, šta Beograd time dobija kada, recimo, neka zemlja povuče priznanje Kosova? Ja mislim da su to budalašte. Ja to stvarno mislim, da li je Sierra Leone povukao priznanje Kosova, u svo uvažavanje države Sierra Leone, to je potpuno nebitno za život koji mi živimo i za to kako će problem Kosova da bude rešen. Tu se opsenjuje prostota, to je tipičan primjer laganja građana. Povukli su Sierra Leone i Liberija, su povukli priznavanje, a još jedna država, ali neću da vam kažem koja, pa je neko napisao Ivica Dačić u zagradi 6 godina, znate, na Twitteru, kao deca
neću da ti kažem ko je povuko, na šta to liči. To kaže ministar inostranih posla, pa to je smešno. Tako da to neće. Vidite, kako je stao rat u Bosni? Rat u Bosni je na kraju stao u Dejtonu, u suštini. U Dejtonu su se skupili relevantni politički faktori, su bili tamo, jel? I ovi su ih, velike sile su ih dovele, mi sad ne znamo situaciju, šta se tamo sve dešavalo, i onda je nekako napravljen nekakav sporazum. I stvorena je Bosna i Hercegovina takva kakva jeste, sa svim dobrim stvarima, sa svim malim. Možda je to recept za kosovski problem. Znači, relevantni svetski politički faktori i svi drugi regionalni faktori moraju negde sede mesec dana i da pokušaju da nađe nekako rešenje. Možda je to rešenje. Da, ali evo, to Haradina i Džaba zove Ameriku u pomoć i prošlog vikenda je otkočen taj dijalog Beograda i Prištine. Nije prvi put da se govori o tome da osim Evropske unije možda se priključe i neke druge sile, pa sada Priština da njihove strane budu Sjedinjene Američke Države, a sa onda sa srpske strane Rusija. Očekujete uopšte da do toga može da dođe? Pa, znate šta, sve je moguće. Ali postoje se jedno pitanje. Sad ste vi rekli da sa prištinske strane budu Sjedinjene Američke Države. Ajde da budu s naše strane. Što a priori kažemo, Amerika je na strani Prištine. Ajde, Amerika da bude na strani Beograda. Jel umemo to da napravimo? Amerika je moćna sila. Jel? Zašto ta crno-bela podela? Možda neki drugi ljudi, a ne Dačić koji ume na turskom da peva uglavnom pesme kad dolaze strani državnici. Možda neki drugi ljudi u ovoj zemlji postoje koji mogu da naprave da Amerika bude malo i na našoj strani. Ja u to veru. Moguće. Pa, jedno je verovati. Da li uopšte može da se postoji? Pa, ne znam, znate, možda pričam na pamet. Ja nisam čovjek koji se bavi spoljnom politikom, ali ono na čemu ja insistiram, to je diletantizam ljudi koji vode pregovore i pokušavaju da reše pitanje Kosova i pitanje Srbije u Evropskoj uniji. A kako vam se čini ideja zamrznutog konflikta protiv tog stava jeste predsednik Vučić? Pa, ne znam, znate šta, ja lično imam veliki problem da kažem eksplicitno da ili ne, ovo je dobro ili ovo nije loše, da napravim jedan binarni izbor, zbog toga što ja prvi nemam sve informacije. Nemam, verujte mi. Sad mogu da mislim, dobro, iznosite ovde svoje mišljenje. Evo sledeći naslov, rekonstrukcija pomerena za oktobar. Pre par meseci govorilo se o rekonstrukciji vlade i ona je navodno pomerena zbog teme Kosova. Sada Blic piše da bi ona mogla da se desi u oktobru mesecu. Kako tema Kosova utiče na to da li neki ministar dobro radi ili ne? Ne znam pravo da vam kažem, ali te priče sa rekonstrukcijama su interesantne. Kao sad mi smo probali, ovi baš i nisu bili najbolji, i onda se ponovo narod zamajava, sad ćemo mi da dovedemo nekakve fantastične nove ministre. Koga ćete da dovedete? Dovedete ponovo partijske poslušnike, od kojih najveći broj ima sumnjive diplome. Znači, ovu zemlju, to građani Srbije moraju da shvate, vode nekompetentni ljudi. Mi kad bi uzeli ministarstvo po ministarstvo i kad bi analizirali, pa ne možete do 2013. godine u svo uvažavanje vozača da budete vozač i da sada budete ministar. To nije, to ne ide tek tako. To mislite na? Pa kako se zove čovjek? Ministar Đorđević, ne znam ni kako se zove. Đorđević, aha. Naprimjer, ili vidite, ko vodi elektroprivredu Srbije? Čovjek koji držao pečenjaru pre toga. Pa ne možete, imate tamo 20 elektroinženjera koji imaju 30 godina radnog staža, koji znaju sve o elektroprivredi Srbije. E sad, nijedan od njih ne vodi, nego baš vodi lik koji je držao pečenjaru zato što se upisao jednu stranku. I Srbija mora, kako zna i može, da izađe iz te nepoštene partijske šeme. Znate, ubija se država time. To se ne shvata, ali to se upravo radi. Premijerka Ana Brnabić u intervju Politici 21. marta je rekla da, kako je, citiramo, misli da u vladi postoje oni kod kojih je sujeta prevelika, da nisu timski igrači, da imaju možda malo više samopromocije, dok je njen prvi osnovni kriterijum da ima timski igrače koji sve podređuju timu. I onda tri meseca, dakle, evo, sede u vladi isti ti ljudi za koje ona misli da nisu timski igrači, da se samo promovišu, da imaju više sujete i tako dalje. Šta onda mi treba da mislimo, mi, obični građani, o radu te vlade?
Ja mislim sve najgore, odmah moram da vam kažem. Zato što pod ovom vladom, prvo, ja ovu vladu doživljavam kao fikus vladu, možda je to uvredljivo, ali apsolutno tako doživljavam. Znači, ova vlada radi sve ono što je zapoveda knez Miloš u 2018. godini, a to je Aleksandar Vučić. Znači, ova vlada će da promeni politički stav i da uradi šta god padne na pamet Aleksandru Vučiću. Prva stvar, na primjer. Zašto vlada ne vodi pregovore o Kosovu? Po kom članu Ustava Aleksandar Vučić vodi pregovore o Kosovu? Ako pročitate Ustav Srbije, tamo predsednik Srbije, što je trenutno Aleksandar Vučić, ima propisane dužnosti i one nisu, i tu ne spadaju pregovori o Kosovu. To bi morala da vodi gospođa Brnabić i gospodin Dačić. Oni da budu i da eventualno informišu predsednika Vučića i tako dalje. Narodna skupština se uopšte ne pita. Znači, šta da mislim o ovoj vladi? Godinu dana je sada. Da, pa pogledajte šta se dešava. Ministarka pravosuđa, gospođa Nela Kuburović, ja ću da se izvinim ako grešim, nikada u životu nije potpisala nijednu presudu. Kao recimo sudija za prekršaj. Kao ja sam vozio brže 10 km, pa idem kod sudije za prekršaj i ona me kazni. I to je ona potpisa. Ne postoji presuda koju je ona donela, ali njoj je dato na upravu srpsko pravosuđe. I sad se mi igramo sa Venecijanskom komisijom, koja je jedan od najznačajnijih pravnih organa Saveta Evrope, i oni nam vraćaju kao maloj deci. I šta da idemo korak dalje? Sad se građani Srbije lažu. Kažu, ne, nisu oni to tako rekli. Sve, oni su nas pohvalili. Uopšte nas nisu pohvalili. Znači, mi lažemo, direktno lažemo građane Srbije. I sad ćemo mi to da ispravimo. Nećemo ništa da ispravimo, nego moramo da uzmemo u obzir šta kažu Udruženje sudija Srbije, tužioci i tako dalje. Ta struka je potpuno sklonjena levo u stranu i sad gospođa sa svojim ministarstvom, oni nas brukaju u stvari pred Venecijanskom komisijom. Šta da kažem o vladi ili o organima vlade, o tužilaštvu, koja evo treća godina ćuti, gospođa Zagorka Dolovac, kako se zove, o slučaju Sava Male, gde je ubijena pravna država. Šta o tome da mislim, jel? I sad imamo, da otvorimo tu temu. Da, evo, 5. jula biće, dakle, obeležavanje godinu dana od vlade premijerke Ane Brnabić. Inače, pre neki dan je godinu dana od kada je položila zakletvu. I sad ovde ima uspesi vlade i problemi i izazovi, kako piše Blic, pa uspesi povećanje plata i penzija, napredujemo ka Evropskoj uniji, kultura i obrazovanje, zdravstvo u zamahu. Kako vam deluju ovi uspesi vlade? Pa, znate šta, to zdravstvo u zamahu, ovi su ljudi, ne znam, Krik ili ko je pisao o raznim aktivnostima ministra zdravlja Lončara. I u svakoj normalnoj pravnoj državi, evo ja prozivam gospođu Dolovac, glavnog tužioca Srbije, da istraži šta je u tome istina. Znači, da li je gospodin Lončar obezbeđivao nekakva medicinska dokumenta određenim problematičnim licima ili nije? I to građani Srbije moraju da znaju. Ali građani Srbije su uplašeni ljudi. Mali broj ljudi govori ovako kao ja. Zato što su ljudi uplašeni, ovaj režim funkcioniše na lažima i na strahu. I ljudi se boje da otvoreno kažu svoje mišljenje. Srbija je zemlja neslobode. Ja koristim u priliku da tako definišem trenutak u kome živimo. Ja Srbiju doživljam kao zemlju neslobode. Živeći izvestan broj godina i van Srbije, naučio sam jednu najznačajniju lekciju u svom životu, da svaki čovek, svako ljudsko biće mora iskreno da govori šta misli. Možda se vi ja nekad ne slažemo, ali ja moram da kažem šta ja mislim. To je moje mišljenje. Da se vi plašite da kažete ovo što mislim? Ne, ja se uopšte ne plašim. Verujte mi, uopšte ne razmišljam o tome. Čega mogu da se plašim, čega treba da se plašim i koga treba da se plašim. Pa ne kažete, živimo u strahu. Ovo je moja zemlja, ja imam prava na ovu zemlju i na ovaj grad i na ove ljude, isto kao i ovi koji su na vlasti. I ja samo njih kritikujem. Da, i evo sada uputili ste kritike i ovoj vlasti, ali me zanima gde je opozicija, recimo, u odnosu na vlast? Pa vidite. Kada se pogleda, recimo, samo ovaj period u roku od godinu dana. Pa znate što, mi smo, ako joj kažem mi, ja sebe smatram da sam ja nekakva opozicija kao građanin, jel? Uvek to kažem, s jedne strane reke je Vučić, a s druge strane su veće ili manje grupe i pojedinci, jel? I sad mi tu pokušavamo nešto da kritikujemo ili ja dok budem živ i dok budem disao, borit ću se protiv režima Aleksandra Vučića i Dačića i svih tih, nazovi, političara. Pa jednostavno nema dovoljno organizacije, snage, sposobnosti. Zbog čega je to tako? Ja mislim da postoje dva razloga. Jedan razlog je što na sceni imamo neke političare u opoziciji koji su tu 20 godina ili 25 godina. I da su oni najbolji i najčestitiji ljudi na svetu,
postoji zamor materijala i postoji percepcija kod građana da je dosta više. Ajde sad neko drugi, ajde sad neko novi. To je jedna stvar. A druga stvar je, pred ove izbore su u Ripnju delili besplatno pljeskavice. I gledao sam jadne ljude koji njih 100 stoje u redu da dobiju pljeskavicu. Ili su delili kilogram brašna i zejtin. I od tih ljudi, unesrećenih naših sugrađana, ne očekujem da promene Srbiju. Ali očekujem od svojih kolega profesora univerziteta. Od ljudi koji su putovali, videli svet, koji su obrazovani. Međutim, ovo je istovremeno kritika, veliki broj tih ljudi ćuti. Ćuti oportunistički i neće, po mom najdubljem ubeđenju, da dođe do promjena ozbiljnih u Srbiji dok građanska klasa ne bude hrabrija. A zbog čega oni neće plašiti? Pa znate šta? Oni imaju taj strah ili čuvaju posao? Pa su sitni oportunizmi, zaposliće mi dete, zaposliće mi dete. Znači, gleda sad to svoj interes. Zvome, bit ću član upravnog odbora, bolje da ćutim i tako dalje. Ja kažem, ajde napravimo Vučiću kordon protiv kordona, koju smo napravili pre 22 godine, 7 dana. Pa je moja smena bila od 2 ujutru do 4 ujutru. Pa dođem, jel, sa svim zdravstvenim problemima dođem, pa stojim na kordonu 2 sata u 2 noću. Ajde da to napravimo. Zašto ćutke dozvoljavamo da Srbija ostane u predgrađu Evrope? Zašto? Ja ne mogu da shvatim. Nisu drugi bolji od nas. Međutim, ovde ta negativna selekcija, čak do selektora fudbalske reprezentacije, ako hoćete, i čak, da ne kažem, predsednik fudbalskog saveza, jel, čak se i tu pita Aleksandar Vučić i dovode se raznorazni ljudi da i to upropaste. Ali evo sad kad ste spomenuli i vaše kolege, moram da vas pitam, 27. februara zajedno sa grupom akademika, univerzitetskih profesora, naučnih istraživača, vi ste predali rektoratu univerziteta u Beogradu zahtev zapravo da se poništi doktorat tadašnjeg gradonačelnika, a sadašnjeg ministra finansija Siniše Malog. Smatrate da je taj rad plagijat, da Mali ne smije da se promoviše zapravo u doktora nauka. Šta se dešava sa tom inicijativom? Pa vidite, ne dešava se ništa trenutno, ali će da se dešava. Dalje, šta će da se dešava, mi ćemo da nastavimo, se borimo protiv toga. U stvari, jedna stvar je interesantna da kažem šta se dešava. Ja sam jedan od ljudi koji je bio najviše eksponiran i nastavit ću da budem eksponiran, jer mislim da je to za akademsku zajednicu Srbije i za Srbiju velika sramota, jel? Međutim, znate, u Balkanskom špijunu ima jedna sentenca da kažu izvini se Đuri što te tukao. Znate, izvini se Đuri što te tukao. E vidite, Dragan Đurić, profesor ekonomskog fakulteta koji je potpisao doktora Siniši Malom, je pre mesec dana podneo etičkoj komisiji Univerziteta u Beogradu protiv mene. Znači, ja kažem, čekajte, ovo je intelektualni lopovluk, ministar sadašnjih financija je prepisivač, vi ste potpisali i rekli da je to delo jedno grandiozno naučno, a sada je on podneo protiv mene etičkoj komisiji univerziteta gde između ostalo kaže da ja to radim da bih se pozicionirao na političkoj sceni Srbije i da ga time onemogućavam u njegovom akademskom radu. Što su strašne stvari. Eto, znači, to je ono, izvini se, Đuri, što te tukao, ja to tako doživljavam. Ali da vam kažem, tih 355 profesora univerziteta koji su zajedno sa mnom potpisali peticiju, ne samo peticiju, to je mišljenje na 20 strana, zašto je to plagijat i zbog čega, i predočeni su dokazi, neće da odustane. I sad dolazi od 1. oktobra do smene rektora. Ja se nadam da će novi rektor Ivanka Popović, koju ja poznajem, da reši taj problem. Hoću da verujem. Vidjet ćemo, naravno. Isto, evo, i za sam kraj, veliku pažnju javnosti izazvao i tweet, odnosno fotografija trenera Dude Ivkovića sa Aleksandrom Vučićem, i na svom Twitter nalogu vi ste objavili tu fotografiju predsjednika Aleksandra Vučića i delegacije Sportskog društva Radnički, i na kojoj i gospodin Dude Ivković, i fotografija napravljena zapravo nakon sastanka obeležavanja stogodičnice postojanja ovog društva. Napisali ste sledeće: žao mi je što sam sa prvim i četvrtim sleva učestvovao u kampanji protiv trećeg. Zgrožen sam. Dakle, šta je vas zgrozilo? Dakle, fotografija, to što je Duda Ivković sa predsjednikom Vučićem? Pa vidite, pre otprilike 14 meseci ja sam dvojicu ljudi sa fotografije, to je Rade Mirić, član predsjedništva Pokreta slobodnih građana, u to vreme direktor kampanje za izbor Saše Jankovića za predsjednika Srbije. Tad sam ih upoznao prvi put.
kao deo jednog građanskog pokreta koji je podržavao tu inicijativu. I ovaj, osnovna ideologija te grupe je neka građansko-demokratska i tako dalje. Ja sam imao priliku sa gospodinom Ivkovićem da ovaj, govorim na većem broju mitinga po Srbiji pred 100, 200, 500, 5000 ljudi. Prešli smo 1000 kilometara u toj kampanji i gospodin Ivković je apsolutno govorio nešto s čim se apsolutno slažem, da je ova vlast najgora vlast koju je ikad imala Srbija i sve ostalo u vezi sa režimom Aleksandra Vučića. Ako je to tako, ja lično, ali svako ima svoje pravo da radi šta hoće, ja lično ne bi otišao kod toga Aleksandra Vučića da ga molim da nam bude pokrovitelj ovaj pokrovitelj proslave, kakva god bila proslava, jer postoje i naučna društva, ima sportsko društvo Radnički, ali javnost ne zna kakva sve naučna društva i kakve sve proslave se održavaju, pa ne ide niko kod Vučića da mu bude pokrovitelj. I u tom smislu moji moralni uzori ostaju, na primjer, književnik Filip David, koji je odbio sa Tomislavom Nikolićem da bude čak u istoj prostoriji. Ja bi to isto odbio. Znači, ovdje se ne radi o političkoj borbi. Ja odbijam. Ja ne uvažavam i odbijam da budem u istoj prostoriji sa Aleksandrom Nikolićem, Vučićem, Majom Gojković, Šešeljem. Mislim da su oni nesreća za građane Srbije. I tu se ne radi da su to moji politički oponenti. Ne, to su ljudi koji moraju da odgovaraju za sve što su učinili Srbiji. I zbog toga ja nikad ne bih otišao da tražim pokroviteljstvo kod Aleksandra Vučića. A što mislite, kako će ova fotografija uticati na odnos oni koji su upravo gospodina Dudu Ivkovića posmatrali kroz sve to što je radio, dakle, u košarci, ali i kroz taj politički angažman? Dakle, evo, sami ste rekli, on je aktivno učestvo u predsjedničkoj kampanji 2017. godine, dao je podršku gospodinu Saši Jankoviću, posle sada, evo, na ovim beogradskim, dakle, izborima, dao je podršku Draganu Đilasu. Pa vidite, svako, kao što sam rekao, ja neću da elaboriram i da iznosim bilo kakve osude. Svako ima prava da radi šta misli da je najbolje, najpametnije, najmoralnije. Ja ću da ponovim da meni ostaje politički uzor književnik Filip David ili naš veliki karikaturista i moj prijatelj Dušan Petričić. On je čovek vrlo jedne jasne moralne vertikale. Znači, i postoji čvrsto ne kada kažete u životu ne. Mene fascinira, znate fotografiju čuvenu na stadionu za vreme vladavine Adolfa Hitlera. Svi su digli ruke i ustali i drže pozdrav. Samo jedan čovjek sedi i ima skrštene ruke. I to su primjeri s kojih mi moramo da učimo. Znači, neke stvari se jednostavno ne rade. Ja ih ne bi uradio. Profesore, hvala mnogo što ste bili gost Novog dana. Štampu smo listali sa akademikom Dušanom Todorovićem.